Zapravo nemam pravi odgovor na tvoje pitanje, mogu samo da pokušam onako kad jako je teško gledati unazad i kao, ej, koja je tačka bila gde si ti shvatio neke stvari, razumeo kako se radi posao, ne znam, prerastao iz početnika u šta god, aj neću kažem profesionalca, ali za početak čoveka koji može da napravi sve što zamisli i da to iole izgleda okej. Okay. Jedna od stvari o kojoj danas jako često pričam je najbolji način da naučiš nešto, bilo šta, je da samo radiš tu stvar, iznova. Znači, ako želiš da se baviš salesom, prodajom, ok, imaj 5 poziva dnevno i prvih 50 će biti onako, 51. će biti već mnogo bolji. Ako i imaš neko kritičko razmišljanje, gledaš unazad i napreduješ u svaki poziv, gledaš da si pogrešio, šta je moglo bolje. Isto tako je bilo sa mnom i ja mislim sa većinom ljudi. Jedina stvar u tome je što sam ja možda malo ranije shvatio da to treba da radim i kako ti kažem, mojih prvih 50 sajtova ti nisi video, ti si video moj tek 51. i ti si bio u zonu wow, a pre toga 50 ili možda 100 čak su bili ono potpuno smeće, znaš, koje ja nisam nikome pokazao sam ono mami i tati kao vidi sajt, jao sine super, ja znam da nije super, znaš, kao nije cool. Tako da taj moment, to sam pričao i ranije, ali super su knjige, super je sve, treba da ih pročitaš, treba da vidiš sve, svi tutoriali, sve to strava. Ali najbolji način da se savlada bilo šta je da ubaciš tu repeticiju u sebe. Znači ti ćeš, ne znam, kao i pisci, ne znam ko je pričao, da li Hemingway, imaš prvih 500 priča će ti biti loše, 500 prva će biti dobra, prođi što pre kroz tih prvih 500 priča.